Dragi prijatelji, dobar dan. Pratite novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i sa vama sam do jedno sat vremena. Ovo je vanredna emisija zbog onih događaja koji su sinoć kao kobajagim izdešavali. I vidjeli ste o čemu se radi zapravo. Mislim da nema nikoga ko to ne zna, ali ajde u nekoliko rečenica. Grupa demonstranata na čelu sa Đilasom i Boškom Obradovićem, moj je utisak da je tu više bilo Obradovićih ljudi, zapravo da osim Jelene Anasonović i Đilasa tu i nije bilo neke druge ekipe nego neka ekipa iz Dveri. Tu je možda bilo do 150 ljudi. Je upala u zgradu RTS-a i onda tražila, mislim, hoće da gostuju, pa mislim, kad vam gosti tako ulaze, onda i vama u kuću dolaze gosti na taj način, pa sad hoće da gostuju. Naravno, nije sporna priča o tome da RTS treba drugačije da izgleda. Prava adresa za drugačiji izgled RTS-a, to mene niko neće da uveri da to ne zna Boško Obradović, da to ne zna niko. Prava adresa je pogađati neka strana ambasada koja drži sve to. Jer te priče za malu decu, ono kao Vučiću oslobodi nam RTS, Vučić ne može za sebe da oslobodi RTS. Koliko bi hteo i šta bi hteo, ne može za sebe da oslobodi RTS. O tome se radi. RTS ne pripada ni Vučiću, nego kad je dobar, onda ga puste malo da priča, kad nije dobar, onda ga ne puste i to je cela priča. Znači, vrlo jednostavno to funkcioniše na usluzi mu RTS. On nije mogao da utiče čak ni to na to da li će Bujošić da bude direktor RTS-a ili ne. Dakle, nikad nije mogao da utiče na neke tako krupne stvari. I onda juriš na Vučića i tako dalje. Šta je uzrok svemu tome? Prvo, ja nisam bio, ali kažu, više očevidaca sam i reklo da su demonstracije ne prepolovljene, nego su pale na trećinu onoga što su nekad bile. I to je i normalno, jedna permanentna šetnja 2-3 meseca. Ljudi ne vide šta se hoće više i napuštaju to. Nikakva priča preko Facebooka, preko društvenih mreža, Twittera ne može da oživi, kaže, mrtvu glavu ne diže iz groba. Ovo je bio jedini način da se demonstracije vrate u život. Bio je potreban incident. Sad, problem ovog incidenta je što uopšte nije incident, što je dogovorna stvar. I zato mislim da su stranci učestvovali u tome. Ajde sad to da analiziramo malo kako cela stvar izgleda. Vi kad gledate grupu hrabrih ljudi koje upada u RTS u gomili, ne možete da se ne pitate otkud toliki hrabri ljudi kod nas. Kako pored tolikih hrabrih ljudi mi živimo u ovoj kalakurnici? Pitanje je samo onako, naivnima možda izgleda površno. Zapravo ti ljudi koji ulaze u RTS tačno znaju da neće biti batinani. Ko nije došao u dodir s policijom, pa ne zna kako izgleda pendrečenje i tuča i gaženje i šutiranje i kako izgleda, koliko može košta život neko Ranka Panića ili nešto, taj mora, kako bi rekao, morate malo da budete uplašeni, ne možete budete onako ležani. Ekipa koja je ušla u RTS tačno zna da neće dobiti batine. Kako oni mogu da znaju da neće dobiti batine? To im nije obećao Vučić. Prilično sam siguran čak da Vučić nije ni znao za celu ovu priču. Ili ako je znao, kasno je saznao. No, poenta cele priče, jedini ko može ti obeća da nećeš biti biven, odnosno da Vučiću neće pukne živac, su stranci. Govorim dalje o mom utisku. Ja ne govorim da se ovo ovako desilo, ali pratite moje razmišljanje, pa ćete i vi moći nešto kažete u celoj ovoj priči. Dakle, nije nemoguće da su stranci čak i inspiratori ovog incidenta, jer su i oni videli da je protest malaksao, da je projekat gotov, projekat mirne šetnje je gotov. Evo, u trenutku dok ovo pričam, trebalo bi da se okupila masa ispred predsjedništva Srbije, gde Vučić treba da održi konferenciju za medije, a povodom sinoćnjih događaja. Sad ću vidjeti kako to izgleda. Ja zapravo uopšte nisam siguran šta se tu dešava i to ćemo vidjeti. U toku emisije će vjerojatno stići neki izveštaj. Ali, poenta cele priče o tome. Oni ulaze u RTS, oni tačno znaju da neće biti bijeni.
tamo izvode jedan loš performans, gde se svi nešto deru, svi će pričaju. Stare fore, policija je narod, to je naš narod, oni neće nas da biju. Onda policija kad krene da ih gura, onda iću idite na Kosovo, onda sad više nisu narod. Gotov je i tako. Kao da me vreme plošinu u 90. godine. Ista priča potpuno. Međutim, policija je intervenisala više nego trpeljivo. Ali ja mislim da je Vučić jedno 2 sata drhtao hoće li mu stranci odobriti intervenciju policije ili ne. Mislim da je drhtao nešto Stefanović, da li će stranci odobriti intervenciju policije ili ne, jer njegova naredba ili naredba Vučića policiji mora da prođe kroz filter stranih kadrovika u policiji. Ne može tek tako se naredi. I mislim da su drhtali. Nešto Stefanović me delovao prilično unezvereno dok je lagao da su tamo tučeni ljudi u RTS-u, da je ono... To je ona standardna matrica koju jutro ponavlja i Marko Đurić. To je da se oplače. I o tome će biti reči. Međutim, ajde da analiziramo, kažemo onako, kako bi to trebalo da izgleda hladne glave. Dakle, bio je potreban neki incident da se udahne novi život demonstracijama. Ja lično mislim da ovo neće udahnuti novi život. Jer je ovo bila loša predstava. Pratio sam sinoć live stream dok je išao, dok je uživo to prenošeno. Predstava je loša. Neubedljiva. Potpuno neubedljiva. To neće poverovati čak ni oni koji su šetali. U to neće poverovati. Dakle, da li su oni dobili instrukcije ili dozvolu od stranaca da urade, potpuno je sve jedno, nisu smeli da mrdnu bez stranaca. Prokletstvo i njih i Vučića je što ne mogu bez stranaca da mrdnu i da urade bilo šta. Zato ni jedni ni drugi nemaju problem s okupacijom. Nikada nisu pomenuli okupaciju. Kolonijalni status Srbije i tako da je nikada. Jednostavno, jesu Dveri ranije to pominjale dok Kyle Scott nije ušao u izbornu komisiju, dok nije sišao na izbornu komisiju, onda više nisu. Dalje što se dešava i što je interesantno, kao što rekao, stranci su im obećali da neće biti bijeni i odatle je atmosfera bila ležerna. Svi su znali neće dobiti batine, čak su psovali policiju. Znali su da nema šanse dobiti batine. Oni panduri, vidim da je par njih bilo zagrejano, onako bili su na granici incidenta, ali očigledno im je rečeno da ne smeju da tuku nikoga. I oni su uradili ovo, dakle, nema policije na svetu koja bi ovo korektnije uradila. I dobre živce imaju svaka im čast. Mislim da izgube živce na one provokacije, na one bezobrazluke. Emitovanje snimaka koji su sve vreme pičili sa mobilnih telefona i kamere i tako dalje, može bude vrlo efikasno i lako ometano. Neko nije dozvolio čak ni to da bude ometano. Sve je otišlo u vetar. Neko je zabranio ometanje, inače niko ne bi znao što se dešava unutar zgrade RTS-a. I tu je neko naredio da mora da ide snimak iznutra. Kao što rekao, stranci su još jednom ponavljam pustili SNS da se prži jedno sat, 2, možda i 3, i na kraju su im dozvolili blagu intervenciju policije. Koliko je cenu sinoć platio Vučić da bi odbranio RTS, saznaćemo sljedećih dana. Ne danas, još i rano, ali neku cenu je platio da bi mu ovi odobrili, jer to je stari metod Zapada, to je ono što nam radi i Haradinaj sada, naprave problem, pa onda traže od tebe nešto da daš da bi ti nestao problem. To je Haradinaj radio sa carinama. Znači, napravi problem, a onda od tebe traži, kao kad bismo mi sad napravili neki problem Prištini, recimo, ne znam, uveli takse 300%, a onda rekli, sad vidi, stvari stoje tako, ili zatvorili granice za Albance, a onda rekli uslov za to je, mislim, to je ta fora koja se radi. I Vučić će morati nešto da Zapadu za ovo, dozvolili su mu da odbranje RTS. S druge strane, šta vam pada u oči? Nisu išli na Pink, ispred Pinka. Pink je privatna televizija i tačno je da u okviru zakona može da emituje šta hoće. Međutim, Pink se davno rastao sa zakonom. Ni REM, ni bilo ko drugi mu ne može ništa. Može emituje šta god hoće. Može seks uživo u podne. Da emituje, niko više glavu ne okreće. U Srbiji je taj REM potpuno besmislen. Ja ne vidim šta bi REM, to regulatorno telo za elektronske medije, šta bi mogao da zabrani. Ja stvarno više ne znam čemu oni služe.
Ovdje je odavno sve dozvoljeno, pretpostavljam da REM postoji samo zato da uštroji one medije koji nisu u ovom veseloj koaliciji Vučića, stranaca, opozicije i tako dalje. Kad toga ne bi bio potreban REM uopšte, može sve se emituje. Dakle, do Pinka nisu otišli iz prostog razloga što privatno obezbeđenje bije, za razliku od policije, privatno obezbeđenje bi prebilo ko mačke. I tu nema sad ono, nisam znao i nemojte zovete policiju, zovite policiju, hoćemo, gostujemo, nećemo, gostujemo, to nema ništa drugo. Blizu američka ambasada, pa nemiri nisu baš poželjni. I tako, u svakom slučaju izbegli su to. Izbegli su da odu ispred neke ambasade i da kažu kad ćete da uzmete RTS, odnosno kad ćete nama malo da date da budemo na RTS-u. Džabe vi tražite to od Vučića, to ni Vučić ne može vam da. Ništa, potpuno mrtvo i to je cela priča. Znači oni, sad, policija je naroda, posle idite na Kosovo, stare fore. Neće policija nas da dira, policija, to je naš narod. Ono, kad policija ne ispuni njihove želje, onda kerovi, java, skinite šlemove, 300 čuda. Već prema situaciji, onda one priče, odavde nećemo otići dok ne rešimo to i to, dok ne gostujemo na RTS-u, dok ne oslobodimo RTS. Onda u ponedak kaže, ajmo kući. To je Jelenče iz Radovana III. Kad mu Stanislav sipa so u usta i kaže, kad oženiš, priznaćeš. A ovaj kaže, neću nikada Čiča priznati. Nikada neću priznati jer sam naučio da se moj volumen pokorava mome duhu. U tom trenutku čuje neko pušta vodokotlić gore na spratu. Čiča, je li to neko pustio vodu? Kaže, jeste. Žedan sam. Pa jel priznaš? Sve priznam. To je taj nivo. Na nivou burleske, na nivou zajebavanja. RTS ne mrdamo dok ga ne oslobodimo i onda u ponedak, ajmo kuće, jedemo, pustiti RTS, danas ćemo ispred predsjedništva i tako dalje i tako dalje. Sve su to priče za malu decu. Sve je to predstava, sve je to glumatanje. Na kraju krajeva, šta bi ovi mogli da pričaju sa RTS-a? Hajde sada da vidimo. Mogli bi da vrte nekoliko opštih fraza o slobodi, pravdi, medijima. Najviše vremena bi mogli pričati o tome kako je Vučić lopov, kako je njegova ekipa glupa i tako dalje i tako dalje. Ali to su neke opšte fraze, to je nešto što slušamo stalno u Srbiji već 30 godina. Sa druge strane imamo situaciju da kad bi krenuli da pričaju, a ne mogu pričati. Ne mogu pričati o okupaciji, ne mogu pričati o kolonizaciji, ne smeju da dovedu u pitanje liberalni model, otimačinu, strane investitore, to ne smeju da dovedu u pitanje. I onda bi to bila jedna dosadna, beskrajno dosadna priča koju oni ponavljaju, jer ja vidim da gde god stanu jednu istu stvar pričaju. Non stop prazne priče o pravdi, o slobodi, o istini, o ti stvari. Oni imaju isti program ko Vučić i to ih kolje. Ne mogu da se udalje programski, ne mogu se udalje od Vučića i to je za svaku opoziciju vezivanje za mrtvaca. Ne možeš programski se udaljiš od njega. Čak im stranci ne dozvoljavaju, što bi trebalo da im dozvole po mom mišljenju, trebalo bi im dozvole da ispričaju potpuno drugačiju priču. I onako će slagati kad dođu na vlast, sve jedno je. Ali treba, kaže, ukinut ćemo to, uradit ćemo to i to. Ispričaju neke priče, vratit ćemo fabrike, radnicima, nije važno. Slažu bilo šta i onako to neće uraditi kad dođu na vlast. Ali stranci neće čak ni to da im dozvole. Oni moraju da pričaju glavni problem jednu vrlo usku priču. I sa tom uskom pričom, koju oni pričaju, nema sreće. Priča je previše uska, previše neozbiljna. To je ono, ne mogu povuku masu. O tome se radi. Mogu jednu u nekom trenutku vrte, mesec, dva, jednu onako praznoglavu masu mogu da vrte i posle toga kraj. To je problem. Mislim da čak ni ovo neće udahnuti. Ovo su sve znali. I pre 2 meseca i mesec dana kad su demonstracije bile na vrhuncu, sve su ovo isto znali. I kakav je RTS i koje bujke i sve su ovo znali. Pa nisu ušli u RTS. Jelena Nasonović je nešto pričala kao bar ja ima da zaspujem. Sam su rekao, tamam posla. Nismo mi varvari da zasipamo jajima RTS. Tad su bili na vrhuncu, tad su se osjećali snažno. Kad su počeli kad su prdnuli plavo, kad su krenuli da padaju, onda su setili mogli da uđu u RTS.
Ne da ga gađaju jajima, nego da uđu unutra. Ušli su unutra, policija ih ispratila, gde si bio, nigde, šta si radio, ništa. Da li će oni danas ponoviti to? Bože, sačuvaj, to je bio jednokratni spektakl, sad će biti ispred predsjedništva opet jednokratni spektakl i to će tako se reši. E sad, sve je to, kažem, jedno veliko glumatanje. Ostajemo do pobede, nema povlačenja, nema predaje, gotovi je. I onda dajmo kući. Mislim, vama to deluje i ovo je ozbiljno. To kao ozbiljni ljudi. Ajmo kući, dosta je bilo. Umorili smo se od slobode. To je tako. To je tako. Trenutak jedan kaže, Goran, Vučko se upravo obraća, inače gledam razne debile poput Srbijanke Turajlić na N1 kako govore da je sasvim okej to što su aktivisti opozicije upali na RTS. 5. oktobra su upali u Narodnu banku i stanicu policije. Od tada ne možemo da dođemo sebi. Ta Turajlić je lično sprovela bolonjsku reformu i to priznala pa se pokajala. To je nanelo nevjerojatnu štetu u visokom školstvu u Srbiji i nastavlja nešto sere. Znači, strašno. Strašno. Kogod puta pogreši, oni opet iz početka pametni. Sad, to ti je tako. Ta Slobodanka Turajlić, verovatno, ja ne znam, čitav u njenu biografiju, verovatno 40 godina nešto priča i greši stalno. I opet priča iznova. To su taoci demokratije. Sad u celoj ovoj priči, da li treba se upadnu u RTS, ne treba se upadnu u RTS, ja inače mislim, za razliku od mnogih drugih teoretičara, ja nisam neki teoretičar, ja sam više praktičar kad se o politici radi, ne u smislu praktičnog političkog delovanja, nego shvatanja politike. Po mom mišljenju, svi oblici dolaska na vlast ili otimačine su legitimni. Neki nisu legalni, ali su legitimni. Zašto? Ako uspeš, izvedeš puč kao 5. oktobra, jer neko smeti kaže da je to puč. Ne, brate, ti si oslobodilac. Znači, legitimno je ako uspeš. Ako ne uspeš, je bilo, gledaj šta ćeš, to ti je to, onda trpi. Ali ako uspeš, legitimno je. Čitava ljudska istorija do pojave demokratije, ne ljudska istorija, čitava istorija zapadne civilizacije ajde, suzimo priču, pre demokratije je istorija pučeva. Jer ti za vreme monarhija raznih nisi imao drugi način dođeš na vlast. Nisu postojali izbori da ti možeš nekog smeniš. Prema tome sve je to legitimno, samo što nešto od toga zapravo ništa nije legalno bilo. Nikad nije legalno bilo. I sve se podlačilo pod onu priču prava naroda na pobunu protiv lošeg vladara, što je zapisano u Magna Carta Libertatum iz valjda 1215. godine. Otprilike negde u doba naše autokefalnosti je napravljena Magna Carta i sad u celoj toj priči zapravo sve se radilo o tome da je to pravo barona na pobunu, plemstva na pobunu protiv kralja, pa onda nategnutom jednom formulacijom predstavljeno kao pravo naroda da se pobuni protiv lošeg vladara i tako dalje. Zašto je ta formulacija sporna? Vi tačno možete da odredite krug barona, krug aristokratije. Ali krug naroda ne možete da odredite. To je proizvoljno, jer svako ko počne sere nešto na političkoj sceni, šta govori? Govori u ime naroda. To je neproverljivo, zapravo. Kao što je vama potpuno neproverljivo da li sinoć narod hteo da se ono desi ili nije hteo narod da se ono desi. I oni koji su to uradili pozivaju se na narod i oni koji su bili protiv toga pozivaju se na narod, to se ne može utvrditi. Prosto se ne može utvrditi. I onda poziv na narod je sviranje pilićima. To i Jelena Krleuša kad peva zato što narod to traži. Mislim, to je tako. Narod, u svakomu se pozove njega. Za razliku od aristokratije gde je tačno se znao broj. Mogli su u glavu se izbroje, ovde više niko ne zna u čije ime i šta radi. To je priroda demokratije. Što se tiče, ajde prvo RTS-a. Od kako postoji, od prvog dana, je bio vladin medij, kao i politika. Imali su, i RTS i politika su imali po 1 ili 2 dana kolebanja oko 9. marta kad nisu znali šta će, pa su gledali da pogode ko će pobedi u toj celoj stvari. Tu se Žika Minović zajebo, a RTS nije. Od 5. oktobra, kad je šatro oslobođen RTS, kako kažemo, ono najgore vreme RTS-a, 92. 95. je bio Vučelić, koji je sad favorit Vučićev. Vučelić je bio direktor RTS-a. Batine je dobio Milanović, jer se zatekao na pogrešnom mestu u pogrešno vreme. No,
I ne samo da se zateknu i robiju, dobio i svašta, baš je platio ceh. Od 5. oktobra na ovamo, vi ste imali Nenada Ristića neko kratko vreme, nebitno, do 2001. I posle toga mislim da je bio Aleksandar Crkvenjakov, koji je mirno i dostojanstveno za vreme svog stolovanja, mirno i dostojanstveno služio DOS-u. I to toliko služio DOS-u da je to bilo prosto neprijatno. Vi imate situaciju da je to stvarno bilo vrlo neprijatno. Od 2001. do 2004. je valjda bio Crkvenjakov, onda je došao Tijanić. Neprijatno ulizivanje Đinđiću, pričanje jedne strane priče, niko nije mogao se pojavi na tom RTS-u, kaže, otkud 300 poslanika u Skupštini i tako dalje i tako dalje. Podsjećam, tad su na vlasti bili ovi koji danas oslobađaju RTS. Đilas, Jeremić, Lutovac i tako dalje. Da ne pričam kako je sramno ponašanje RTS-a bilo za vreme akcije Sablja. Najmasivnije kršenje građanskih prava ikada. Inforbiro je zezanje bio za Sablju. I u celoj toj stvari svi su se pravili ludi. Crkvenjakov ode 2004. dođe Tijanić, onda on nastaje se pravi lud. I to je cela priča. RTS je uvijek bio takav. Kad bi ga uzeli ponovo Boško Obradović, Đilas, Lutovac, opet bi zategli, opet niko drugi ne bi mogao priča. To njihovo oslobođenje, kako oni razumeju ideju oslobođenja bilo čega, države, RTS-a, čega god hoćete, njihova ideja oslobođenja nije ideja nekog oslobođenja, nego ideja kako da sad mi budemo malo, kako da mi dalje stežemo. To je sva njihova ideja. Takva. Oni drugu ideju nemaju. Kad kažu oslobađanje, oni misle otimanje. Uopšte, tako morate razumeti te mozgove. To je prosto tako. Oni drugačije ne razmišljaju. I to u tom smislu i ide. Sad, pošto ja ne mogu da pratim uživo, evo ga šta je rekao Vučić, samo trenutak, kaže, rekao je da država neće dozvoliti nasilje, on se obraća javnosti podom događaja od sinoć i kaže, ako misle da mogu nasiljem da ostvare političke rezultate, varaju se. Dodao je da su naišli na tvrd orah, da su naišli oni na tvrd orah, ne bi ni ušli u RTS. Pogotovo ne bi boravili tamo dok se sa strancima pregovara šta treba, koliko vremena treba dođe policija. Nije u tome vic. Vic je u nečemu drugom. Koliko treba se ispregovara sa strancima da dozvole da policija to uradi. Prema tome, tvrd orah je tvrd onoliko koliko stranci hoće bude tvrd, a ne koliko je zaista tvrd. I kaže, kako je rekao, ćutalo se mesecima na laži Boška Obradovića, Vuka Jeremića, Dragana Đilasa i tako dalje. Pa ćutalo se, ćutaće se i za tebe, nema veze, i za tebe se ćuti, i za njih se ćuti. I to je cela priča, nema tu neke nauke velike. Sad ovde u vestima koje ja ovde gledam, ne vidim da li se okupila masa ispred predsjedništva da mu kaže šta misli, što u Srbiji izgleda mnogo važna stvar, rekao on njemu, ali mu je rekao i to. Međutim, sad ne vidim da se pojavi neko da kaže, na kraju kraja nije ni važno. U celoj ovoj priči, celoj zebanciji, evo ga javio se i Čeda Antić, ex-G17+, isto oslobodioci koji su nas oslobodili, bio je uz Dinkića, mislim nije bio fizički prisutan, ali je potpuno odobravao upad kalašnjikovima u Narodnu banku i tako su oni bili oslobodioci nekada. Posle su se opametili, ali nikad nemojte se varati u tim stvarima. Ko je jednom pokazao, iskazao volju da siluje zakone, da otima, da pljačka, da izvodi te stvari, taj će celo život to ponavlja. Nema tu iskrenog pokajanja. Te i Čeda Antić kaže neophodno hitno osloboditi RTS, da je Bujošević na istom položaju u Japanu, odavno bi izvršio harikiri. Čedo, da si ti na istom položaju za vreme Tita, sad bi tucao kamen na glavom otoku. Besmisleno je porediti takve stvari. Bujke slučajno nije Japanac. To mi liči na onaj vic kad klinac putuje vozom i tu čiča neki sedi i klinac ga pita, veče, pada, dugo putovanje. Čiko, jesi ti Japanac? On kaže, nisam, sine, ja sam Bosanac. Opet prođe 5 minuta. On kaže, Čiko, jesi ti Japanac? Nisam, kaže, ja sam Bosanac. Pa celu noć na 5 minuta, Čiko, jesi ti Japanac? I ovaj pred zoru. Čiko, jesi ti Japanac? On kaže, dobro, jesam, idu u pizdu matru Japanaca. A kaže, a što nemate ko se oči? Tako i Čeda razmišlja o politici. Jednom ste
otimali, jedno ste izvršili puč, prodali ste imovinu ovog naroda. Nemojte opet da budete pametni. Jer to nisu greške koje mogu čak ni pokajanjem da se reše. Sad kao krivo mi što sam to uradio, gotovo, imovina otišla. Narodna banka otišla, SDK otišla. Sve ono što je radio Đinđić u vreme dok ga je podržavao Čeda Antić. Znači, to sad ne može Čeda ni svoje imovine više ne može vratiti to što su oteli. Tome je cela priča. Tako da njihova sad naknadna pamet, priča o slobodi njega, Slobodanke Turajlić i ovih, mačku korep. Mačku korep, to su gluposti. To su gluposti. U ovoj situaciji, što je najvažnije, mislim da su oni ugasili posle ovoga, da neće dobiti čak od gospodara više ni podršku da demonstriraju i to je to. Marko kaže, Vučku traži RTS, pa on bi im dao radije bubreg. Šta je Vučić bez televizije, ko Hrvata bez košulje? Kako da laže, a da to narodu niko posle ne saopštava i ne veliča vođine duboke misli. Vučić i Šešelja zatvori u zatvor sa najboljim uslovima na svetu, samo im zabrani javna obraćanja, naći ćeš ih mrtve za 3 meseca. Nema veze. Mi nemamo ovdje izbor, Marko, između slobodnog medija i okupiranog medija. Ti imaš samo izbor između toga za koga okupirani medij tog trenutka radi. Nema govora o javnom servisu. To su priče za malu decu. Već sam pričao kako se Vučić borio protiv toga da Bujošić, inače Bujošić je koliko juče, što kaže u istorijskim okom, pre 5-6 godina, bio u istoj partiji sa Đilasom, Jeremićem, Lutovcem, svima ovima koji danas, osim Boška Obradovića, koji su sinoć stajali ispred RTS-a. Su bili pajtosi. Taj isti Bujošić je bio pajtos. Ajde sad. Kaže, tabu teme bezmudnih iznoguda. Kaže, Željka, okupacija kolonija, ambasade, kapitalizam, otpor, po lažiranoj žestini lažirane predstave možda ispada da Boškić šetačima poručuje da je cilj protesta gostoje na RTS-u, hehehe. Oni vole javne nastupe, vidi. To je tačno. Mogli bi da spavaju na TV-u, mnogo vole, ulickani, znaš, doterani, da oni pametuju, da pričaju, da objašnjavaju. Oni to mnogo vole. Međutim, problem je tekst. Imaš mali tekst i sad taj tekst treba ponavljaš bezbroj puta, postaješ dosadan. Postaješ dosadan. I Vučić je postao dosadan. To je prva osobina njegovog obraćanja. Ne to što laže. To što laže spada u opšti fond politike. Nego je postao dosadan. Ako ste primetili, u posljednje vreme malo proredio javne nastupe. Nije više ono svaki dan konferencija za medije. Postoje dosadan. Ovi su postali dosadni pre nego što su progovorili na RTS-u. Strašno dosadni. Ne zato što su oni dosadni ljudi. Možda su oni vrlo interesantni ljudi. Za neki od njih znam da nisu, ali nema veze. Možda neki drugi jesu interesantni ljudi. Ali ti kad imaš napisanu rečenicu koju moraš da izgovoriš, šta vredi što si ti sad? Šta? Izgovorit ćeš i onako poetski, ne razumem. Kaže, Dragan Đilas nije bio plan da se uđe u zgradu RTS-a, građani su tražili da se mediji oslobode. Koji građani, Đilase? Koji su to građani tražili? Kako su ti se obratili? Na koji način su tražili? Ovo liči na Agit Prop 46. Narod traži. Pusti ti te fore. Koji građani? Na koji način su to od tebe tražili? Kako ti znaš da je to većinska volja građana? Lepo se Đilas sakrio iza građana koji su tražili. Đilas se nisu tražili građani, ti si hteo. Budi, faca pa reci ja sam hteo da uđem u RTS. Nemoj sad se sakrijaš iza građana. Su priče. Bolje ti je umjesto što pričaš o građanima i sve to da objasniš kako si napravio Boost Plus i Apex i ono sve, da objasniš te stvari. Pusti ti sad građane. Ti isti građani koji ti tu stoje, koji šetaju s tobom, moraju plaćaju harač firmi koju si ti napravio. Boost Plus. Nemojte fore. Sad, to je ono kao građani, kao što sam rekao, građani traže. To je Đilas se setio, nismo mi hteli da upadnu na RTS, nego građani su to od nas tražili. A građani svi od reda, koliko ja vidim one njuške, sve aktivisti Dveri.
slučajno se iz one mase građana izdvojili baš ti aktivisti i baš oni krenuli. Ovaj Đilas stvarno misli da smo debili. Ok, Đilase, neki jesu debili, ali nisu svi debili. Tu je ozbiljna greška. To tako ne ide. Mislim, baš je priča totalno naivna. Ne znam šta bi se moglo lepo reći o tome, ali stvarno je priča potpuno budalasta. Da čovjek ne veruje šta se njima neće pasti na pamet. Imaju neverovatnu maštu.